Grad Paraćin, koji se nalazi u centralnom Pomoravlju na oko 160 km južno od Beograda, u maju 2014. godine izlivanjem reke Crnice pretrpeo je katastrofalnu poplavu. Nema pisanih tragova da je ikada bilo teže, iako su delovi grada poplavljeni i 1969. godine. U samom Paraćinu živi oko 25.000 ljudi, a tokom poplave manju ili veću štetu pretrpelo je, po zvaničnim podacima, 3.758 objekata. Majska poplava u Paraćinu je najgora prirodna katastrofa koja je zadesila Paraćin prema istoriji koju mi znamo, a svakako u živom sećanju nema teže katastrofe koja je zadesila naš grad. Negde oko 2,5 milijarde dinara je procenjena šteta na javnim objektima, privatnim kućama, dakle poslovnim objektima. Preko milijardu dinara je samo šteta na privatnim objektima, što je zaista ogroman obim štete za našu zajednicu. Humanitarna i razvojna organizacija ADRA brzo je reagovala dostavljajući hranu i odeću, a od avgusta je realizovala projekte podrške obnove domaćinstava donatora Ambasade Kraljevine Norveške i organizacije Swiss Solidarity. Od početka je postojala ideja da se psihološka podrška uvrsti u listu potreba, ali nije se mogao znati obim aktivnosti. Paraćinci su nas iznenadili, jer je oko 1/4 osoba koje su konkurisale za materijalnu pomoć tražilo i psihološku podršku. Tako je počeo da nastaje paraćinski model psihološke podrške nakon katastrofe ili projekat Štit. Paraćinski model psihološke intervencije posle katastrofe predstavlja čitav niz aktivnosti koje su psiholozi organizovali za osobe koje su u maju 2014. godine preživele poplavu. Reč je o individualnim, grupnim susretima i podršci, kao i o predavanjima uglednih profesora sa različitih fakulteta. U životu se srećemo sa velikim bujicama, sa time su se i psiholozi sreli u Paraćinu, zbog toga što, kao i ovde na vrelu reke Grze, Crnica je tog maja 2014. godine u velikom broju slučajeva na površinu samo izbacila probleme koji su potiskivani prethodnih decenija. Dakle, kada vam se ceo život preokrene u jednom trenutku, za jedno popodne, onda više nemate sigurnosti u životu. Potrebno je, dakle, raditi s tim ljudima kako bi se vratila sigurnost u njihov život, kako bi oni mogli da se suoče sa posljedicama i da opet nađu neki pravi put za nastavak, dakle, borbe s kojom se svi suočavamo kroz naše živote. Prvih dana mi je projedila neverica, posle mi je bilo strašno. Najstrašnije mi je bilo zvuk rušenja kuće u komšiluku i pomoćnih prostorija. I onda smo 3 dana bili gore, gledali s terase. Zatražila sam podršku zbog opšteg stanja u celoj porodici. Svi smo bili nervozni, bili smo tužni, nismo bili u normalnom nekom stanju. I mislila sam da bi nam razgovor sa nekim pomogao. Odmah sam se priključila jer mi je baš bilo potrebna pomoć. Koliko zbog poplave, toliko zbog mog života, od rane mladosti pa nadalje. I mislim da ništa bolje nije moglo da se desi.
Bilo je strašno i taj huk sam vode i reke i sve tako. Onda sam sa Nikolom skupljala vodu u kući dok su zet i moj muž branili kuću. Međutim, u kući je voda ušla pola metra, a napolje je bila metar i nešto jače. Smirivala sam Nikolu, nisam smela da plačem i nisam smela ovakva da budem. Bila sam jaka i rekla sam, Nikola, mi se igramo. I izbacivali smo vodu kroz prozor. Međutim, kad je voda došla do prozora, moj muž nas je odneo na sprat i zet. Eto, ali mnogo je bilo teško. I sad nam je teško. Najveće zlo u tome sve što nam se desilo, to je psihička trauma koju ja iskazujem i Nikola, a moj muž ćuti. Nisam mogla ni da spavam, pa ne mogu da čitam, mesecima nisam pročitala, ja red pokušavala sam. Ništa nisam mogla da radim. Tamo sam malo sredila i onda sam počela i tamo da ništa ne radim. Nisam imala ni volju. Posle smo negde krajem oktobra počeli tu malo da sređujemo, pa mi nekako drugačije krečili, krpili, radili. Ipak ustanem i tu sam, pa nešto i uspem i da uradim sad. Družim se sa ljudima koji su isto doživjeli. Pa tu onda saznam i mnogi stvari sam tu i saznala. Pričali smo i da se smejemo na neke tako šale, na neke komentare, pa neko, svako ispriča kako je to preživao. Onda iz komšiluka idemo nas nekoliko, zajedno pa uspod pričamo pa se nasmejemo, sad se više i smejemo. Kad sam osetila potrebu, avgusta meseca, ne znam tačan datum, datume ne pamtim, otišla sam pravo s pijace kod Petra u kancelariju i potražila pomoć. Jer i meni to, znači više nisam mogla da izdržim i meni je to bilo potrebno. I moram da kažem da na neki način, koliko to surovo ili glupo zvučalo, na neki način zahvaljujem Bogu što se desila poplava, opet pod znacima navoda, jer da nije bilo te poplave, ne bi bilo ni Adre u našem gradu, u našem Paraćinu i ne bismo upoznali sve te divne ljude koji su nam ukazali pomoć na više načina. Tri meseca ja sam izgubila san, izgubila, prometila se načisto. I onda ja ustajem ponovo, moliš i neće da jedu, neće ništa, razumiješ? I to tako. Želim da to bude, da što pre izađem iz ovoga, da zaboravim zbog dece, zbog sebe. Moja deca ne zaslužuju da ja ovako propadam, jer stvarno imam razlog da budem ponosna majka. Ali oni vide da je meni najgore. Njima je žao mene, ne više babi i dede, ja to moram da kažem. Njima je žao mene. Kad sam videla tu vodu, znači to je bilo strašno i meni je do skoro bila ta slika. I onda eto pomoću, znači sa Petrom stvarno taj individualni razgovor. Znači ja kad sam rekla i sve, znači ne znam, hvala Bogu, jeste i dalje mi je ovako teško, ne mogu da kažem da još uvek, ali hvala Bogu nije više toliko strašno, znači opet koliko toliko lakše mi je. Tim kao tim stvarno je super, znači ja sam presrećna, znači ja sam našla sebe, znači što se kaže koliko sam
stvarno sam prezadovoljna, ne zadovoljna, znači prezadovoljna. Katastrofa ima svoje faze koje su prepoznate na osnovu reakcije ljudi koji su njome zahvaćeni. Psihološka prva pomoć nakon poplava 2014. godine pružana je u gotovo svim ugroženim mestima širom Srbije. Ipak, faza otrežnjenja, kako bi preveli engleski disillusionment, dočekana je bez organizovane psihološke aktivnosti koja je u samo jednom primeru trajala do oktobra. U ovoj fazi postradali shvataju posledice u širem kontekstu, pa im je u skladu sa težinom potrebna podrška. Tim za psihološku pomoć u Paraćinu nastajao je upravo tada kako bi ubrzali dolazak faze oporavka. Za ovakav posao potrebni su psiholozi koji će prepoznati značaj terenskog rada. Prvih mesec dana smo i mi sami učili od našeg koordinatora kako to da radimo. Grupne radionice se zapravo sastoji od prvog malog edukativnog dela, to jest od nekih predavanja koje mi sami vodimo, a zatim praktičnog dela gde radimo sa ostalim ljudima. Mi smo pa sigurno mesec i po dana zapravo planirali kako ćemo to da radimo, ali ta emocija koja se osjeti kad se sedne sa tim ljudima je sasvim nešto drugačije i nešto što nije moglo da se isplanira i nešto što rečima ne može da se opiše. Što se tiče individualnog rada, tu smo se podelili svako prema svojim aspiracijama. Konkretno u ovom projektu ja sam zadužena za individualni rad sa decom jer sam sama tako odabrala zbog nekih svojih težnji i svojih interesovanja, konkretno sa decom i sa mladim ljudima, da tako kažem. Zahvaljujući Adri, mi smo stupili u kontakt, jedan od naših predavača je bio i profesor Krstić iz Niša, koji je i supervizor mojih radova, tako da ja u dogovoru sa njim radim sve što radim. Čujemo se telefonom ili konkretno odem do njega da mi da neke praktične savete za dalji rad. Svojom desnom rukom udariš moju levu. Moju levu. Ajde opet ovako. Svojom levom rukom udari moju desnu. Ja sam se priključio kasnije, znači 2 meseca pre nego što se priključuje tim za psihološku podršku već bio aktivan i ono što mi je bilo najinteresantnije je to da su ljudi spremni za rad i da zapravo osjećaju da im je to potrebno negde i da prosto nemaju neku predrasudu prema radu, prema psihološkom radu. I ono što sam ja radio i ono što planiramo u buduće da radimo, to je rad sa starijim licima i prosto smo videli tu potrebu da je zapravo njihovo ponovo uključivanje u zajednicu nešto što spada u prioritete. Kućne posete su jedan deo, samo jedan od segmenta za korisnike koji prosto nisu u mogućnosti da dođu sami u savjetovalište, a oni koji jesu prosto imaju mogućnosti individualnog rada. Ja sam se uključio i u individualni rad i u rad sa grupama i eto, prosto to je što funkcioniše. Koji treba izbeći, jer ukoliko se izbeđe taj proces žaljenja, onda može da dođe do nekih, kako je Bela rekla, zdravstvenih problema koje smo govorili na psihološkoj intervenciji. Vremenom, kako se razvijao projekat, razvijali smo se i mi sa njim. Tako smo došli i do opremljenja ovog dečjeg kutka, koji je vremenom dobio i crtu kako edukativnog, tako i zabavnog karaktera. I moram da kažem da smo i profesionalizovali dečji kutak nabavkom nekih psiholoških testova, sve za dobrobit dece. Osim individualnog i grupnog rada, odlika paraćinskog modela bile su javne tribine koje su u saradnji sa Kulturnim centrom iz Paraćina držali profesori psihologije i psihijatrije. Klinički psiholog Miroslav Krstić, psiholog Mila Alečković-Nikolić, psihoonkolog Tamara Klikovac i psihijatri Gordana Nikolić i Dragana Ignjatović-Ristić govorili su o katastrofi i modalitetima prevladavanja njenih posledica.
Ja sam uvek govorila da treba spojiti nauku i teoriju sa nečim akcionim, sa životnim, sa životom, jer ex katedra predavanje bez ulaženja u realni život nema smisla za našu profesiju. Mi smo u stvari prvi psihoterapeuti, nama je naša istočno-hrišćanska tradicija dala u amane da radimo sa ljudima, da ih držimo za ruke i da ih lečimo, i ono što predajemo na katedri je u redu, ali moramo krenuti u sve katastrofe i u sve nesreće i biti zajedno sa tim ljudima. Ovo je dobar početak. Petar Jeknić je jako dobro počeo, danas je bio spontan razgovor, danas su neki ljudi i zaplakali. Za nas, psihologe, psihoterapeute, psihijatre, etnopsihologe, etnopsihijatre, jako je važno kad vidimo da ljudi spontano reaguju, jer onda smo u boli suštinu, kao što to svi umetnici i stvaraoci znaju. Ovaj paraćinski model je bio izuzetno interesantan meni kad sam uopšte čula za to da se sa ljudima radi na terenu i da im se pruža i individualna i grupna pomoć u smislu psihosocijalne podrške i da se organizuju ove tribine. Ja ne znam, možda je bilo, ali ne znam da je bilo rada na terenu. U smislu kao što je ova situacija sada, ova katastrofa sa poplavama, dovela do ovakve jedne ideje da stručnjaci koji se bave mentalnim zdravljem i psihološkim reakcijama ljudi na katastrofu u stvari idu ka ljudima koji su u potrebi, idu na teren i pokušavaju da im pomognu da prevaziđu one prve reakcije, a zatim i one odložene reakcije na jednu katastrofu, odnosno na jednu stresnu situaciju. Tako da taj pristup odlaska ka ljudima koji su u potrebi je zaista izuzetno dobar i zahteva i obuku možda ljudi koji, mislim, stručnjaci znaju kako to treba onako i teorijski i u radu sa pacijentima koji nam dođu u ordinaciju, odnosno sa klijentima, ali mislim da je rad na terenu neko sasvim novo i drugačije iskustvo. Osnovna karakteristika rada psihologa je podrška. Međutim, nekada zaboravimo da je i onima koji podržavaju potrebna podrška. Najiskrenija koju psiholog može da ima je podrška osobe sa kojom radi. Za praznik Svetog Nikole 19. decembra 2014. godine Paraćinci su psiholozima priredili iznenađenje. Od februara 2015. godine u okviru projekta Štit počela je da funkcioniše tekstilna radionica koju vode Tatjana Tubica i Marija Babić, stručnjaci tekstilne struke. Oko 25 osoba uključenih u psihološku podršku opredelilo se da nekoliko sati sedmično provede u proizvodnji i obradi predmeta od tekstila. Ovo što vidite ovde jeste deo projekta Štit, psihosocijalna podrška građanima koji su prvenstveno poplavljeni pre godinu dana, skoro godinu dana. Ideja projekta, to jest ovog dela koji se odnosi na jedan vid radne terapije, jeste da se kroz neko druženje i kroz neku spontanost naprave lepe stvari, kreativne, i da ta poplava možda donese nešto novo i lepo, nešto što nismo ni znali da postoji u nama. Ovdje atmosfera je jako prijatna i ljudi se druže, opuštene. Možda najbolje govori komentar jedne naše korisnice kad su je pozvali. Kad je zazvonio telefon, ona je objašnjavala gde i rekla, evo tu sam sa mojom malom družinom. Tako da je to ovako jedan vrlo lep i autentičan komentar koji puno toga kazuje. Kažu da je bol
privatnija od misli. Misao može da podeliš, ali bol sa drugim ne možeš. To ponavljam sebi od kad smo sa drugima došli u Paraćin da pomognemo ljudima koji su preživjeli šta su preživjeli. Samo oni mogu da razumeju kako je to. Ono gde je, pored materijalne pomoći, neka radost došla i s naše strane, to što smo na predlog dali vam je potrebna psihološka podrška. Dobar deo ljudi u Paraćinu rekao da, treba nam. I tu se negde na spoju predloga i njihove spremnosti i hrabrosti da krenu i u to, u sred borbe koju su tad imali pred sobom, to da se oporave, da se prikupe, što smo zajedno stvorili nešto što se zove psihosocijalna podrška, o čemu se radi sve vreme u ovoj priči. Drago nam je što je to preraslo u nešto što nije samo jedni pružaju podršku, korisnici s druge strane, već ta ekipa sjajnih ljudi koji su preživjeli poplavu i želeli da ulažu u sebe i u svoje porodice i na ovaj način, kroz učešće u psihološkoj podršci. Što to ide prema tome da oni budu nezavisni, da budu ne korisnici, već građani koji su naučili, koji uče, da budu jedni drugima podrška. Da saosećanje i solidarnost pokazuju jedni prema drugima. I ako smo uspeli u tome i dali neki temelj za to, u toj meri smo srećni. Na kraju svake noći sviće dan. Da li će biti vedar ili ne, to nije do nas. Na to ne možemo da utičemo. Ali možemo na ono kako ćemo se u tom danu osjećati. Čovek je socijalno biće i ne može meni biti bolje ako tebi nije. Zajedno ćemo lepše živeti sunčan i preživeti oblačan dan. A dan je definitivno tu. Šta ti možeš danas uraditi da bi ovaj grad, ova država, ova planeta bili lepše mesto?